Jeste ga, nama generalna proba i sve ono što smo radili ovih pet nedelja, nešto malo manje od pet nedelja, što smo trenirali i odigrali otprilike to što možemo danas. Loga spremna, zategnuta, jedan od najboljih srpskoligaša u Srpskoj ligi Grupa Zapad. Naše ambicije da u nekom narednom periodu, pola godine ili godinu, probamo da stignemo do tog ranga. Mislim da ćemo za sedam dana i mi i Sloga u prvo kolo prvenstva, mi na Zlatibora, oni u Topolu, Karađorđu, izaći kompletno pripremljeni. Mislim da je fudbalski klub Polimlje prelazni rok i pripremni period odradio vrlo korektno i ova današnja utakmica i prethodna protiv Jedinstva Puteva je pokazala da smo trenutno u dobroj formi, ali da imamo potencijala i za više.